Skupština ovde nije ništa kriva, saglasni su i vlast i opozicija. Ako je tako, zašto onda sudovi u Srbiji nemaju predsednike? Činjenica je da je rok koji je propisan i određen zakonom probijen, ali pitanje koje ste vi meni postavili odnosi se treba da se preusmeri na Visoki savet sudstva, a ne na parlament, niti na odbor za pravosuđe. Ja mogu da vam kažem i da vas uverim da će Narodna skupština, odnosno pre toga matični odbor, a to je odbor za pravosuđe, odmah čim predlog kandidata za predsednike sudova od strane Visokog saveta sudstva bude utvrđen i dostavljen ovom domu, postupiti u hitnom roku. Pitali smo i Visoki savet sudstva. U toj instituciji nam je rečeno da se savet trenutno bavi odgovorima na žalbe neizabranih sudija Ustavnom sudu, a da će i obaveze izbora predsednika sudova biti ispunjena. Oni postavljaju i pitanje, s obzirom da se osporava ceo izbor sudija, da li to znači da se jedino ne osporava izbor vršilaca funkcija predsednika sudova? Opozicija upravo na to ima zamerku. Ovde imamo situaciju da vi imate VD predsednika suda koji sa jedne strane obavlja tu funkciju, a sa druge strane sudi, pošto predsednici, odnosno u VD stanju, oni sude u isto vreme i to ostavlja prostor za veliki uticaj izvršne vlasti. Prvenstveno mislim na vršioce dužnosti. Zakon o sudijama kaže da sudovi predsednike dobijaju do kraja marta. Do danas nisu stigla imena kandidata za ta mesta o kojima bi se izjasnila Skupština.